Dobar dan, ja sam Easy Linguist i tu sam da vas uverim da nemački jezik nije težak. Do sada smo naučili brojeve i pitanje u vezi sa brojevima. Wie ist deine Telefonnummer? Wie alt bist du? Sljedeće pitanje koje ćemo da naučimo je Wann bist du geboren? Kada si rođen? Ich bin am 15. November 1984 geboren. Ili Ich bin am 25. Oktober 1986. Kada navodimo datum, znači da se nešto dogodilo određenog dana. Upotrebit ćemo reč am plus broj. Ako se radi o broju od 1 do 19, u produžetku ćemo dopisati ten, da bi taj broj postao redni, kao na primjer na srpskom 12. aprila. Ako je broj veći od 19, nastavak je sten. Što se tiče godina, one u nemačkom nisu redni brojevi i ostaju u originalu. Godinu možemo pročitati na dva načina. 1984 ili skraćeno, kako se upotrebljava u govornom jeziku, tako što godinu podelimo na dva broja, baš kao i u engleskom jeziku i kažemo 1984. Kada su brojevi u pitanju, uvek sve pišemo spojeno. Da bismo odgovorili na pitanje kada si rođen, moramo da znamo i mesece u godini. Januar, u Austriji jener, februar, u Austriji feber, merc, april, maj, juni, juli, august, september, oktober, november, december. Ako hoćemo da kažemo da se nešto desilo u decembru ili da smo rođeni u aprilu, koristit ćemo reč im, dakle im december, im april i tako dalje. Pa možemo pitati i Wo bist du geboren? Gde si rođen? Ich bin in Wien geboren. Rođen sam u Beču. Und wo und wann bist du geboren? Kada hoćemo da kažemo u kom gradu smo rođeni ili u kojem se trenutno nalazimo, upotrebit ćemo reč in, što znači u, i to se nikad ne menja. Naučili smo da odgovorimo na pitanja o sebi. Wie heißt du? Wie ist deine Adresse? Woher bist du? Pa možemo postaviti i sljedeće pitanje. Was bist du vom Beruf? Šta si po zanimanju? Čime se baviš? A odgovori mogu biti sljedeći. Ich bin Krankenschwester. Ja sam medicinska sestra. Lehrer, Lehrerin. Učitelj, učiteljica. Arzt, Ärztin. Lekar, lekarka. Student, studentin. Student, studentkinja. Schüler, Schülerin. Učenik, učenica. Inženjer, inženjer. Übersetzer, Übersetzin. Prevodilac. Verkäufer, prodavac, prodavačica. Fahrer, vozač. Wissenschaftler, Wissenschaftlerin, naučnik, naučnica. Schriftsteller, Schriftstellerin, pisac, spisateljica. Und was bist du vom Beruf? Do sada smo naučili promjenu glagola sein, odnosno biti, a sada ćemo naučiti promjenu glagola haben, imati. Ich habe, ja imam. Du hast, ti imaš. Er, sie, es hat, on, ona, ono ima. Wir haben, mi imamo. Ihr habt, vi imate. Sie haben, oni imaju. Ich habe ein Heft, ein Haus, ein Auto, ein Kind, ein Handy. Ja imam svesku, auto, dete, mobilni telefon. Pitanja postavljamo zamenom mesta reči, odnosno glagol dolazi na prvo mesto u rečenici, kao i kod glagola sein. Hast du ein Heft? Imaš li ti svesku? Ja, ich habe ein Heft. Nein, ich habe kein Heft. Ich habe ein Handy. Reč ein je neodređeni član koji se u srpskom ne upotrebljava uz imenice. U nemačkom se dosta upotrebljava, a za sada je potrebno samo da ga zapamtite u ovom kontekstu. Da bismo negirali rečenicu u kojoj se nalazi reč ein, nećemo upotrebiti nicht, nego kein. Za domaći, možete u komentaru odgovoriti na sljedeća pitanja. Wann und wo bist du geboren? Was bist du vom Beruf? Hast du ein Kind? Welche ist deine Lieblingsfarbe? To bi bilo sve za ovu lekciju. Pretplatite se na naš kanal kako biste redovno učili nemački jezik, jer da nije težak. Do sljedećeg viđenja, auf Wiedersehen! Created using Powtoon.